komentarišete sve ove teme. Dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama, izvolite. Ja sam Kristina iz Novog Sada. Pozdravite. Prvi put se uključujem, pa bih molila da malo, ako ima istrpljenje, da me pokušat ću da budem veoma kratka i precizna za ono što želim da pitam. Prvo da kažem da ja nisam, u stvari pozdravljam prvo svoju studiju, ne znam, nisam pozdravila. Nema veze, hvala. Prvo da kažem da ja pre Ane zaista nisam gledala ni jednom Zadruku. Tako da sve ono neke njihove priče pređašnje, niti mogu da uđem u to, niti imam vremena da sad idem po YouTube ili ne znam čemu, pa da bi nešto videla. Janjuša ne znam od ranije, danas mi se i svideo i nije, isto tako se ponašao, tako je meni delovao i sve vreme ono što sam ja gledala, a stvarno od kako je Ana ušla, ja sam gledala sve vreme, iako sam išla na posao, pa sam išla da ne znam ni kako se zovem ni ništa, da sam jedva hodala od nespavanja, ali sam eto izdržavala zbog nje i zbog ona što je nama predstavljala u životu mnoge od nas i sve ono što smo mi doživljavali. Bukvalno smo je tako shvatali. Veoma često se govori o kontradiktornosti. Meni ta reč ide na živce. Svi smo mi u jednom momentu kontradiktorni. I Janjoš kad priča, u jednom momentu kaže jedno, već u nekom drugom okrene se na drugo, jer neko je nešto drugo rekao, pa se i on okrene, jer je pa vidi, ima tu neke vjerojatnoće da je možda to tako. Znači, stalno se vatamo za pogrešne reči. Ako nešto bih ja, recimo, zamerila, ja samo čujem neke odjeke, pa ne znam da li mi se neko obraća. Ne, mi vas slušamo, vi nas slušajte u slušalicu i smanjite to na televizoru. Da, skroz je smanjen. Znači, ako bi ja lično nešto eventualno zamerila Ani, to je možda samo njena nedorečenost, ali i to je razumem, jer ja veoma često znam u životu, mislim, mi moramo prvo, mi nismo ni psiholozi, ni ništa, da bi mi mogli sada analizirati sve ljude koji su bili u zatruzi. Znači, mi možemo samo da gledamo kroz nas i neko naše ponašanje, kako se mi ponašamo i da onda na osnovu toga ne sudimo, jer nismo mi neko ko treba da sudimo, nego eventualno da dođemo do nekog zaključka. Prvi taj zaključak po meni, ono što je Janjaš malo pre rekao, i ja zaista toga podržavam u tome što je rekao, da tu nema ljubavi i da tu niko nije ušao i da se ne znam kako zaljubio. Ljudi su tu ušli da bi što duže ostali, da bi postali neko i nešto, kroz neki vid igre, eto tako ja to shvatam, možda grešim, ali to je meni tako. A videli su da to većina, pošto su i većina mlađi, većina su videla da to rade, da se to najbolje postiže, eto tako, nekim vezama između sebe. Sve te veze su meni, kako ljudi eto kažu, fejk. Kao prva, evo recimo Anđela. O njoj se pričala, ona se toliko zaljubila. Ma u koga se ona zaljubila? Ja da sam mlada, dok sam bila recimo mlada, ja imam 65 godina. Ja bi prvo šta bi da sam se zaljubila, pa nekoj svoje drugarici nešto bih pričala, nešto bih rekla. Ne, ona je išla da priča kako doći do tog zadatka. E sad, konkretno o tome, o toj nekoj mici, maci, kako se to zvalo, ne mogu o tome ni puno da pričam, jer tamo posle toga sam počela gledat, pa onda ne mogu, eto, preskočit ću taj deo. Gospođa, ali imate pitanje konkretno? Evo, konkretno, Janjošu želim da postavim pitanje, iako se sve svodi na neki način na ono. Znači, ja ne doživljavam nju kao neko ko se zaljubio. I sad me interesuje kako Janjoš gleda Miću, Ivana, Mikicu, koji imaju toliko godina koliko imaju, a koji su toliko podržavali tu njenu neku ljubav. Eto, to je jedno od pitanja što bih... Od Anđele? Ljubav Anđele prema Zvezdanu, kako su podržavali oni, a imaju toliko godina, to? Pa evo, ovako odgovorit ćemo ovako. Ne, kako nisu shvatili da to nije tako bila neka... Ljubav, ono, vau, sad treba se za nju, ne znam šta uraditi. Da, oni su ušli svi zajedno u reality. Od početka su bili zajedni, oni su se onako nekako
saživljali jedno s drugim i prosto su bili dobri jedni sa drugim, oni. Svi, taj što ste ih nabrojali. E sad ću vam reći jednu stvar. Dosta ljudi je vidjelo ljubav između Anđele i Zvezdana. Da kažem, onako, gledali su kako su se stvarno zaljubili, kako ovo, ono. Ja iskreno ti kažem, nisam. Ja sam znao da neće opstati napolju. Velika je to razlika, velika je tu, dosta tu faktora se ne poklapa da bi njih dvoje bili zajedno. Bravo. Uopšte, to sam i govorio i dok sam bio unutra, tako, i nisu se ljutili, pravo da ti kažem, kad god sam rekao, bio sam iskren, znao sam da to neće biti tako. E sad, nema veze koliko oni imaju godina, oni su možda vidjeli to, vidimo mi i dosta drugih stvari koje nisu tačne, pa na kraju se možda ispostavi da jesu tačne i nisu tačne, ali nebitno, oni su vidjeli tu da su oni zaljubljeni, na kraju krajeva, oni su čak i u zadruzi znali da to nema niđe veze sa tim, pa su i popustili onda, pa onda nastajala svađa između Zvezdana i Mikice i Ivana. Znam da li se sećate. Da, da, ali evo sad, poenta prvog ovog dela pitanja, a ne mogu. Čujemo vas, samo vi nas slušajte u slušalicu. Iskreno da vam kažem, znaš koliko njih interesuje u životu, kao i mene, sa kim će ko da bude? Jel verujete vi to meni? Ja razumem, ali s namerom sam pitala ovo što sam vas pitala, zato što sad sledi onaj drugi deo. Ja znam da vi niste tamo, ne treba da budete ni tata, ni mama, nikome. Ali mi nije jasno i zašto sam navela tu trojicu ljudi, zašto sam navela? Zato što su oni na neki način, baš zbog godina, trebali da kažu prvo, e, Anđela, dete, pa... Imam ja čerku, jel nemam, nebitno. E, gospođo moja, razumete šta hoću da kažem? Stvarno, kako, nemoj to, ajde vidi, pa ima tu drugi pomaka, pa ajde. A ne toliko da je podrže i da njoj daju vetar u leđa. Pa, baš sam vam odgovorio malo pre, jer u realitiju ne interesuje niko nikoga. To iskreno ti kažem, baš i ne zanima ko će šta da radi. A pritom, kogod da kaže nekome, bilo šta u realiti, niko nikoga neće poslušati. Ljudi rade u realiti. Dobro, mogu to da razumem, ali verujte mi, ja s mojim godinama bi sigurno pokušala s njom da razgovaram. A nisam primetila da je iku to pokušao. Što mislite, da bi nešto uspjeli? Molim? Mislite da bi uspjeli nešto? Pa ne, pa tamo ni da ne uspem, ali moj obraz, moja čast, moje razmišljanje mi nalaže da se tako... Pa... Razumete, meni je jasno što vi hoćete da kažete. Meni je jasno da ste vi, da je neko trebao da je spriječi, da ona ne ode sa oženjim čovjekom i sa nekim koji je stavio. Ali bar bi mi ostali mogli da vidimo, pa vidi, ovi ljudi ipak razmišljaju svojom glavom. Da, ali oni su udruženi, oni su počeli da se druže, koliko ja znam. Oni su bili kao drugovi i to kad je otišlo dalje, pa to ne može da spriječi sad maršal Tito da se vrati. Hvala vam puno, gospodje, što ste javili. Moramo da uključimo još nekoga od dragih gledalaca. Ostanite uz nas u samom kraju, uključite se nekom drugom prilikom. Želimo da uključimo što više vas i da se podsjetimo još par situacija i zadruge. Evo, Ana vas pozdravlja. Maja i Ana su sada u super odnosu, ali postojao je jedan moment koji je govorio drugačije, a to je kada je to prijateljstvo puklo, Maja je imala odnose sa Zvezdanom i Ana i Maja su ušle u najstrašniju svađu. Da pogledamo kako se to sve odvijalo i vraćamo se da komentarišemo.